Veslački klub BG 1883 na Ohridu je predstavljalo pet takmičara koji su ukupno osvojili šest medalja. Kadet Luka Trkulja osvojio dve zlatne medalje u skifu i u kombinovanom double skulu sa partnerom iz veslačkog kluba Palić, Paci Gaborom. Jelena Momirov je u skifu za juniorke bila prva, dok je u istoj trci Aleksandra Knežević bila druga. Juniorski double skulu u sastavu Rože Ervin i Tot Janoš je također doveslo do zlata, a Tot Janošu je pripalo i srebro u skifu za juniore. Veslao sam double skull za juniore sa partnerom Ervin Roža. Osvojili smo prvo mesto. I veslao sam u skifu za juniore i osvojio sam drugo mesto. Ove godine sam prvi put nastupao na Ohridu. Osvojio sam sa partnerom u dublu zlato. Dopalo mi se tamo, sviđaju mi se ljudi, kako se ponašaju prema nama. Bilo je lepo, malo je bilo čudno zato što su tamo mnogo veći talasi, ali navikli smo se i eto, nadamo se da ćemo tamo nastupati sledeće godine i nadamo se istom uspehu. Veslače BG-a 23. augusta na Srebrnom jezeru očekuje izborna regata za Balkanijadu. Ne mogu reći sad, da kažem, nije sigurno da ćemo mi biti te koje će pobediti tamo pa će uspeti da obezbede mesto, ali mislim da ćemo dati sve od sebe i da imamo velike šanse da odemo na Balkansko, koje će biti u Bugarskoj i Plovdivu 7. i 8. septembra. Najveću konkurenciju će nam predstaviti devojke iz grafičara iz Beograda. One su nas par puta pokazale su da su dovoljno dobre i da će nam biti baš veliki problem da ih dobijemo, ali nadamo se da ćemo biti dovoljno dobre mi da osvojimo to mesto i da budemo reprezentacija. Sljedeće takmičenje veslača je na programu 25. augusta u Titelu, kada će veslački klub BG biti organizator 3. kupa Srbije.